Zvanični Berlin je priznao da je neko oružje koje su poslali Ukrajini zastarelo i ne baš funkcionalno. Ministarka spoljnih poslova Nemačke Annalena Baerbock u intervju za CNN je rekla da je potreba da se obezbedi da nemačko oružje bude potpuno funkcionalno jedan od razloga zašto je Berlin do sada odbijao da Kijevu obezbedi rakete dugog dometa. Potrebno je neko vreme i potpuno razumem da nema dovoljno vremena u Ukrajini, ali kada isporučimo rakete moraju da funkcionišu, rekla je Baerbock. Prema Baerbockovoj, loše stanje nekog nemačkog naoružanja objašnjava se činjenicom da Evropa nije bila suočena sa brutalnim ratom u poslednje vreme. Inače, nemački Spiegel je sredinom septembra izvestio da je Ukrajina odbila da prihvati nedavnu seriju od 10 tenkova Leopard koje je poslala Nemačka, rekavši da su im potrebne popravke koje ukrajinska vojska ne može da izvrši. Izvor B92.